sad vam malo prije rekao, da je meni doktor rekao, znači Izeta, ne možeš biti nikako u kući, moraš izlaziti s narodom, moraš muziku, veselje, izlaz u kući, ni po kakve pare da se sama da se samiješ. I vjeruj, ja kad ovakvu muziku upalim, da ja nemam nikakvih tegova, nemam nigdje ništa, ja sam na nebu, ja nema, kod nekada nemam nikoga, samo ja. I mene svako potem zna, ja kad odem na muziku, ima od mog muža, kolega radi, se zovu Pajde šef, i on kaže dol ljudima, ljudi ćete vjerovat, u HD, Izeta dođe, mnogih 6 sati koji se održi u HD-u, da ona samo sat vremena, ne da Bože, sat vremena da sjede. Ona sve preigra, ako nije ukolu, je za stolom. Dođe šta god, oni samo traže mene, Izeta imaš ovu. A kad berem čajeve, idem, kaže, gledaj ku koza, kaže, obriste. Istor zovu, imaš za ovog čaja, imaš i za ovog, imaš za onog, imaš. Dobro im dođe, jel? Ima, reko koza, ima, aha. Daću, došte, vi se stidite svog obraza i karaktera, a ja se stidite svog, nikad neću. Nalazimo se u Gornjoj Višći kod naše drage Izete i čim smo došli, Izeta odmah kafu, kolače. Da. Vi ste vrijedni, Izeta, vi nas pravo fino dočekali. Jesam, Bog nam, i znaš kako sam vas fino dočekala i željela što prije da mi dođete. Sve sam radila u pokući, renovirala, Bože da mi je rekao da se radim, da im pozovem, tako ste mi ostali dragi. I vi ste nama, Boga. Fini, prijatni, rekovala, ja ću njiha sebi dovest, pa da ja se malo popričam, eto, pripremila sam tajnom pečeni šećer, jedno yes. Pogača šenična. Napravljena, nalistana, riža, meso, sve domaće, evo sokovi, melemi, kreme, yeah. Džemovi, sve. Dobro nam došli, evo, popijemo kafu i ispričamo se. Naš, hoćemo, ali baš ćemo da se ispričamo, je li tako? Ma svašta, svašta ćete čuti od mene. Eto, nama je drago. Najviše za ovaj pečeni šećer otišla ja u banju, punjela ovaj šećer, kad je narod saznalo, mene je svako živ zove, gdje je Izeti na soba, molim te da 2-3 kocke ponesi da popijemo. Kako se kaže, može ispeć pečeni šećer, šećer da se ispeče. Aha. Zato rukovite da se može ispeć pečeni šećer. Odlično. Dakle, i u tome ste ekspert. Ma u svemu, nema šta mi, sve mi ide od ruke. Super, eto, sve. U nastavku ćemo da čujemo ako o čemu se radi. Da li ćemo pričati dok nam vam zalimka. Hoćemo, hoćemo. Izeta, kafu ste napravili, sve ste nam fino tu servirali i eto sad mi možemo ono ponaški, bosanski da ono muhabetimo kolju, jel da? Hoćemo li? Baš ono bosanski, ono starinski, yes, ono yes. Veselo. Tako je, pozitivne teme da. I da pozitivno i krenemo u ovu priču. Baš tako, drago mi je. Znaš koliko ste me usrećili što ste mi došli. Drago, i drago mi je, neću taj dan zaboraviti puračićke one ćaske. Yes. Što smo se upoznali tu. I da dragi Allah dadne, ja sam baš na televiziji gledala kako da dođem do televizije, te tata brada, kako. Nisam mogla nikak doći, hvala Bogu, evo.
da tako mi smo došli bilo, da ja da, dadne, da budemo tamo i tako da se ovaj nađemo. Yes. Šta znam, ja sam uvijek ovaj bila vesela i veseljak, volim s narodom, družim se, pomognem što mogu, kako mogu, nikad nikog u životu nisam uvrijedila, ovdje sam odrasla, tu sam i rođena i odrasla iz jednog sela u Hadžije, udala se u Smajića, znači samo prešla potok. Kaže ono starinske i nene i djedovi, kaj beri gljive sine viče oko svoj njivi, reko šta je to, reko biko, kaže pa znaš šta je sine, dobra cura i dobar momak ne ide iz sela, tu se kaže beri gljive oko svoj njivi, hajde, reko nena, dobro. I tako sam ja išla tu u školu, imamo tu tom Smajićima školu i upoznam ovog svog muža. Njegova je kuća bila kraj puta i sad kao full kudioca vode i bagi da se napiješ česma. Ja sva letjela na njegovu česmu da se napije. Otac mu isto bio je bogat, dobar čovjek, stvarno naravan, imali su uvijek mala, pune štale, uvijek su klali sve pastrnke, odem ja biki bagi kupim mesa, oni mene zadirkuju i tako. U školu išla, ma kakva moja škola, ja samo išla i ašikovala. 7 predmeta, 14 jedinica. Došao otac na roditeljski, treba neka ekskurzija. I sad mi je ono dan, nastavnica moli me, ma halo, kaj Buna, pa ti vidiš 7 predmeta, 14 jedinica. Ja samo išla u školu, hajde da nisam kod kući. Radi reda, što ne radim, samo radi, jes. Rekao, nek oni radi, a ja ću u školu. I tako da sam se s ovim mužem zabavljala, on je otišao u vojsku, kad je došao iz vojske, nismo možda jedna mjesec i dana. Ko on zna mene, kakav sam ja, ja znam kakav je on. I tako nismo oduživali, šta ću da odužijem, nemam šta. Oni su došli, prije nije bilo ovako, sad hajmo. Prošnja, znači, dođu u kuću. Aha. I otac te pozove, dođu, bude im 10-15. Sad tebe otac uviče u kuću, u sobu i kaže, čerko, šta je ovu istinija pozvala? Aha. Ja sam babo, pozvala sam. Hoćeš ti se udati za ovoga Asima Brkića, što se pozvala ovoga Abdullaha Brkića? Hoću. Da se nisam htjela udati, ne bi ni pozvala. Yes. I tako tu se onda oni dogovorili kad je prošnja. Sam su došli nekako da pitaju, nakon heftu dana došla je pravo u prošnja. Isprosili, 21 dan sam bila ispršena, ali kod mene, kod oca, nije mi dao ni u selo nigdje izaći, a kamoli ovako gdje je sjela. Tako je bio strog, nenormalno. Znači, nisam nikud hodala da, na primjer, da bi ja sada neke momke tam tražila i nalazila, ovdje fino znam taj čovjek, bogat i dobar i miran, se tiče ovog mog čovjeka i sve karisto i sve krva, svi dobri, bogatstvo bilo, što da neću. Dodim negdje, ko što rekao, onaj lupi, ne znaš gdje, yes. Gdje zavako, znam ko i kako, i tako smo se mi dogovorili, 21 dan ispraćena bila. Ma nije smio ući u avliju, znači 21 dan. Kad je bilo da se ide, nije bilo vjenčanica. Da se uzima haljine, ko će, povedem tetku svoju jednu tu u selo. Odemo, zaboravim ti kupi štrampe. Došla sam ja kući, ja ga otišao i onda kupi štrampe. Moja draga, on je otišao, a ima tu preko sela jedna cura za njim išla, on je tio i dođe i nađe se s njom. Mene u autobus kući, pa će to meni reći kad se mi uzmemo. Kaže, ona je mene molila da ostavi iza to, evo da ću se ja za te, pa što nisi rekao da ćeš se ženiti. Pa što rekao, brate, nis. Ja bi se našla momaka, a tri sam momka imala ovdje u selo. Bila nam igranka tamo ko čita, onda dođemo, onaj prijeđi, onaj prijeđi, onaj prijeđi. Mi obučamo dimije katave, uvijek svil, oblačile. Nikad nismo ovako na kafu da odimo sa materima, već mi ovako sebi, cure, uvijek je, svaka kuća imala krav. Mi izutra uranimo krav u šumu i vratimo se, znači poradi se, pripremi se jelo, kad je podna kafa, šerpica uvijek podvarena, kajmak je, ko što rekli, ne, kupod. Aha. I mi fino sjedimo, ali nije bilo muška nikad s nama. Mm-hmm. Fino tako, tu išli na te igranke i tu tako smo se upoznali. Nakon, znači, tu 21 dan bila je svadba, znači ko danas sam se udala i bili su svirači džerze,
I oni su noćili kod mene djevera, sutri dan odmah bilo veselje i haljinače. Uh-huh. I tako da živjela sam tamo, sa svekrom sam bila 9 godina i svekrom u zajednici. Pa sam ovdje kuću napravila. Rodila sam 2 djece, ćerku i sina. Fino mi, sretna sam, sretna u životu, u braku, fino. Nemam šta, na primjer, se požalim, da. Sin fino. Čerka fino se udala, zet mi dobar, prijatelji dobri. Mm-hmm. E sad sam ja sa načelnikom i povjerenikom mjesne zajednice i našim predsjednikom isto dobra, tako sve što treba surađujemo. I oni su mene zamolili da uradim udruženje žena. De Izeta, hajde, de, ti si pozitivna, ti to možeš, ti to svašta znaš, de. Joj, rekao, pa kako ću što ja, neko viće, zatvorit ćete u zatvor, ovako, onako. Rekao, ma ne bojim se ja zatvora, rekao, nek zatvore, nek vode djevoće. Nije me, rekao, briga. I odem ti, oni mene pozovu, imali mi sastanak i oni mene, de, i ja krenem i osvojim tu udruženje žena, mm-hmm. Antikler Gornja Višća. Dali sam tam čitaunu, i čitaunice imaju 2 sale, imam svoj dol kancelarije, samo trebam da opremim ko, tek smo to počeli. Mm-hmm. I tako da sad imam, onda bavim se ovim proizvodima, medove pravim, sokove, džemove, čajeve, meleme, sve znači što je domaći, tu, mm-hmm. ništa nemam da je, iz trgovine što je to brašno, kafa i to što se ne može proizvesti. Da, od ovih domaćih sve vaše. Sve, znači, sijem, sve kopam. Prepošle godine sijeno sadjela sa 3 kičme operisane. Znači, svaka ne bojim se posla. Ne mogu da mi nije čisto. Kaže, da. Lezi. Prvo moj doktor kaže, Izeta, ti nisi svjesna. Jedan tvoj pokrit, nagal, da se okriniš, ti možeš ostati takav nepokrit. Rekao, doktore, vi dobro znate mene kako sam ja, da ja ne mogu ležat. Uh-huh. Znači, ja ustanim polako, ja se operišem pretežno petak, znači subota, nedjelja, subotu izvade oni meni dren, ja sam odmah na nogama. Uh-huh. I oni mene otpusti subotu kući. Samo da, na primjer, nemaju doktori, da čekam ponedjeljak i ja kući. I ja ne odlažim ni 15 dana. Tako, ne mogu, takav sam otporna i ne mogu da ležim i... Kaže, moj doktor, nisam imao pacijenta ko što imam tebe. Tako što si pozitivna, što si razumna, što sarađuješ s nama. Da. Nisi ono nekva kada se, ko što ima naroda, ja ne smijem, ja sad meni kažu, joj ti odeš, peršeš kičmu, ko daš, odeš na proslavu. Kad dragi narode, da vi imate bolove, kakve boli bi budu za kičmu. Ja sam molila prvi put doktora, da me doktore molim primi, me odmah vodi me, operši me. Kaže, ne može to tako, moramo mi, mora se nalazi, moraju pretrage. I tako, hvala Bogu, za sad sam stvarno dobro. Idem redovno doktorima, evo sad sam počela s ovim ženama udruženje, sijem sebi, sve plastenik sam isto imala prošle godine, vjetar ga srušio i tako da nisam. Ove godine išla sam dole preko novih udruženja žena. Nije bila još podjela za plastenike. Bit će ove godine aplikacije za ove donacije za novac. Mm-hmm. Isto tako rekli su mi da će biti. I eto, borim se. Ne odustajete uglavnom nikad u životu. Tako? I ne predajem se nikad. Znači, kakva tako sam, je. Ovako sam. Volim yes. veseljake, vesele. Uvijek je muzika, uvijek pomažem, nikad u životu nikom ne bi nažal ostala, vjeruj materi mi, moje krvi bi ovako osjekla dala biti. Znači krv, u mene uvijek galava mi moj, što si radila toliko poturaške ičmu, vidi sad sam bolan, nek mi niko ne vidi, nek mi niko ne vjeruje. Ja sam alhamdulillah, nek sam na nogama i mogu sobom. Tako je. Glavnom nisam nikog uvrijedila, nisam nikog ukrala, nisam otela, nisam iskala, još nikom nisam otišla na vrata da kažem treba mi to i to da mi neko dati. Čisto obraz i miran san, sve, tako? Sve čisto pošteno radila kod privatnika 5 godina, kod Đuga i Munevere. Tako radila, kao, nema kakve poslove nisam radila, i kuhala, i spremala, i čistila, i voćnjak održavala. 5 godina sam tu radila, stvarno su bili dobri prema meni, ne mogu to objasniti, oni su za mene i danas znam direktor, direktorica. Ja kad vidim, ja se njima javim tako i oni isto u meni.
I sad sam u kući. Ali opet se ne dam. Ja opet kažem, što si ješ, ima kamion, ima kombi. Ne mogu ja to. Ja hoću sebe posijem, izađem, ja vidim, ono počne nicat. Ja njega rovim, kopeljkam, ono niče. Meni drago što je ono niklo, što ono. I sva šta hoću da usijem, znači, da imam sva šta svoga, znači, ni od kog ništa ne tražim. I tako. Borim se. Neću da gledam da neko rekne vidi jadna, ja kažem mom doktoru, rekao doktore nešto bi vam rekla, rekao ali ne znam da li smijem, kaže zašto Izeta ne smiješ, recite, rekao kažu moje kune i moje jaranice, kolegice jarani, da mi je vije tvog doktora da mi njem kažemo da ti samuliraš i da se ti praviš, da tebe boli, ti viče mi niće, suknjice, ti kopaš, radiš, muzika, kolo. Kaže on mene ovako, vidiš Izeta, pas, šta narod priča, to pusti na stranu. A mi, kao tvoji doktori, viče znamo šta je s tobom i viče ti i tako nastavi. Onda bi, kaže, htjele da si ti jadan, da ležiš naposle, da kažu, hej, Izeta, huda, treba li te ovo, treba li te ono. Rekao, doktore, nikad to sad ne bi dozvolila. I stvarno nikad ne bi dozvolila. Znači, da. Sve radim, sad sam sa mužom i muž je sa sve kopu, pa sa ona žito, sve, baš sinuć, odnijela sam gore s čirke, jedna je ranica, nikad u životu nisam ništa prodala, znači sve što usijem i uzmem, sve podijeli materi mi moji. Evo i ovo, sve za lijeka, šta god, ja sve danim, nikad ne naplatim. Da. Danim svojim ocu, materi, čirki, zetu, danim od muža, sestrama, braći, sin, evo baš neki dan tamo pošu u kasarnu, da je rekao, sine, podesu ovaj jedan sok, on je ponio, odnio, dok je bio u Bihaću, kašljom od nekog, njegovog kolege i dijete, a ja imam med od maslačka, a on ti je za kašar. I on meni rekao, da kaže, mate, ćeš dati, rekao, izini, koliko je. Ma šta koliko je, ne treba mi bon, sine, evo halal bilo da on hoće uspjet. Mašala, kaže njemu, daj šofer, vozio in hranu, viče brka, da znaš, viče svaka čast, dijete kako je to koristilo, dijete više ne kašli. I ja se tim bavim, evo i sad imam za udruženje, i ovako narod kod uđe, šta god, oni samo traže mene, Izeta, imaš ovu, a kad berem čajeve idem, kaže, gledaj je ko koza, kaže, obriste. Isto zovu, imaš i za ovog čaja, imaš i za ovog, imaš za onog, imaš. Dobro im dođe, jel? Ima, reko koza, ima, daću došte, vi se stidite svog obraza i karaktera, a ja se stidite svog, nikad neću. Znači, nikad u životu, ni dokog nisam došla da mi neko nešto da. Znači, ovu kuću, ovdje moj svekar, svakim je sinu i čerkam, jednoj čerki starijoj, tako dragi Allah dao da je umro, da nije uspio ovu kuću završiti meni i još jednoj čerke. Znači, snahama sjema kuće napravio ključ, ko što kaže, u bravu. E, počeo je ovdje meni i tako umru i nije mogu, ja znači, moj muž. Sve smo, išli smo i privatno radili, išli smo i pokipić umor sabjerali i sve. Djecu školovala, na salamet izvela, hvala Bogu, problema s njima nikakvih nema. Čerka se fino udala, finu čovjeka našla, prijatelji dobri. Sin isto miran, fin. Imate svoj posao, imao unuku jednu, 12 godina. At, prelijepo što se kaže, samo nek... Nema kakvih problema i što kaže bolesti neke da se insan napostelji. A kaže, teško raditi, neću što bi ovo, što bi on imao na kamionu, sve jeftino. Nije tu, tu, domaće i domaće. Ja hoću da imam u svojoj njivi. Uvijek, znači, kod oca kad sam bila, sa svekrom kad sam bila, ova ovdje poljana gdje je moja njiva, kuća tu i čitava šence bila. Bio čovjek bogat, bio imao, znači sad kažem svakom sinu kuću, znači parcela zemlje i tu ti je kuća, napravi sam ključ u bravu i stvari sve u... i sam hejnu seli. I tako da je svekar, svekara je umrla prije, nakon 3 godine umri i svekar, onda sam ja ovdje su selila 4 dana bilo, 4. jutro ja onda bušila sebi, Allah rahmetila s jednom kunom kad išla. Dođeše, moja djeca plaću, a ja nadjela od svekra ima ovom svom sinu doma. Kaže, djeca hodaju, viču, djede, djede, kaže, a kod mene od djeda i bike imaju imena Čaza i Mustafa. Kaže, ma bježi, niko neće da nadije, Abdullah viče, u snahi je imao i djed i bika, neće niko da u mene nadije. Stano mene ovaj djed je redan viče, pa eto imaš viče, snahu nek nadije. Sama mislim, trudna sam, rekao, babo. Nadjeću ja, ako bude muško, Abdullah je, ako bude žensko, Šazija.
Debo, ona snao, hoću Allahan. Znam, smo joj već trudna. Tako je bilo da sam se ja porodila. Hoćeš vjerovati, Ramazan mjesec. Uoči 17. večeri, 27. februar, ja sam ovog svog sina rodila u kući. Tad nije bilo ništa, rato bilo, ni voza, ni, kaže u mene, taj svekar, hajmo na vozu, na voz, prije bio ni, što kaže, vani košaraš, nije bilo, imao komšije sa konjima, konjska kola, ma neću babo nigdje, ja riješila, ili ja ili ono, pa šta dragi, alo, dadni. A imamo ovdje jednu ženu u selu, stariju, stvarno žena i posti i klanja, i ja sine uči i Kur'an i saljeva strave i sve i porođao žene. Mm-hmm. Rekao, ište meni zovnite Fatu, rekao, bab. I ona je tako došla, ona je mene porodila. Znači, uoči 17. večeri, 27. februar, ja rodim ovog svog sina. Tako je on bio krupan, crven, da sam se ja jeba porodila. Sav je narad, znači, izutra sa podne je došao da vidi moje dijete. Njem naud, majko, mila, sve krva od očaji, tam, vam, jedva spasili smo dijete. Krupan se rodio, stvarno crven, i nadijem ti ja sve krva ime. On je dal plaku u metafu i sad konu prije ko neko dođe i dadne, kaže, konac dijetu za uroke. I ja, evo rekao, babo, kaže, a mora se znati ime, ala, rahmetila oba dvome, a sve krva loži vatru. Rekao, pa zna se, rekao, babo, ime. Viči, pa, ne znam ja, kako? Rekao, jesam ja, rekao, rekla babo, ako bude i muško, Abdullah, ako bude i ženska, Šazija sve krvima. Bog dao muško, znači Abdullah je. Ona se pošali, bona ovako, na me namignu, turi ovako u glavnu, kaže, bježi bona sna, omani se, viče, Abdullaha, kakav Abdullah, viče, nadi kako drugo ime, nemoj, rekao, mati, ja sam rekla, u njegako suze se otrgaše. Mm-hmm. Hvala ti, viče, snaho, ovo te nikad zapamtit neću. I on je te pare u metak i on je doli mala jedna ovdje žena isto pravila konac, umrla. Tebi kaže na duči, Abdullah kaj moro ima, pa kaj ime je snaha dala moj Abdullah. On je čitav metak podnu rasplaku. Aha, aha. I tako stvarno da mi je dijete mirno povučeno isto kod to i sve kad pijem te velija godinama. Mm-hmm. Uvijek kad je Ramazan, sofra je gore ljudi na spratu, sofra je žena. Stvarno, Subef, sad mi je ovaj sin tako isto, samo što neće da se ženi, ja de se ženi, de, šta ću te viče dovesti, ne imam šta dovesti. Sjedi viče, uživaj, ovdje neću ni radit, trebuje da ide prepoše godine iz Afganistan, sad hoće lopit, ići neće, viče ja ovdje. Ajde, reko, brate, idi gdje hoćeš, kako hoćeš, žao mi, gubiš porodicu. Svi njegovi drugovi su se oženili, imaju porodicu. Ali eto, on kaže, doće, bit će na faki. Ajde, jesu, možda sve u svoje neko nek bude vrijeme. Pa meni mnogi kažu, nemoj izata ga nagoniti, mislim, tvoje dijete nije ni loše, ni ništa, on tako nešto tu zacrtu. Onda meni kaže, ne mogu ti ja dove svašta. Ja vidim svašta što se radi. Jesi, ono ko što kažu, bolje sam nego s bilo kim, jel tako? Znaš, nije, evo ga, ide iz kasarne, jes Boga mi je to. Mm-hmm. Mi smo vas, ne znam, možda smo već i spomenuli, sreli na puračkoj časti. Yes. Pa ste vi onako plesali, bili veseli. Sve sam ti ja takva, i na televiziji. Mislite da svi trebamo biti takvi? Trebamo. Jel da? To je za mene lijek. Ja sad yes. Vama malo prije rekao. Da je meni doktor rekao, znači, Izeta, ne možeš biti nikao u kući, moraš izlaziti s narodom, moraš muziku, veselje, izlaz u kući, ni po kakve pare da se sama, da se sam viješ. I vjeruj, ja kad ovakvu muziku upalim, da ja nemam nikakvih tegova, nemam nigdje ništa, ja sam na nebu, ja nema, kod nekada nemam nikoga, samo ja. I mene svako potem zna, ja kad odem na muziku, ima od mog muža, kolega radi, se zovu, pa ajde šef, i on kaže dolg ljudima, ljudi, ćete vjerovat, u HD, Izeta dođe, mnogih 6 sati koji se održi u HD-u, da ona samo sat vremena, ne da Bože, sat vremena da sjede. Ona sve preigra, ako ne ukolu je za stolom. Rekao, pa šta ću ga sam taka, ja ne mogu, volim stvarno s narodom, volim veseljake, volim pomagati, volim se družiti, znači, nije sam nekaka da sam sebična, da sam osvetna, nikad u životu. Tako sam i djecu odgajala, isto i ćerku i sina. Evo sad prenosim i na unukovu moju, i unuk isto tako govorim, hvala Bogu, alhamdulillah, super je sve. Baš ono kako želim i kako hoću, Bog je da. Aha. Lijepo, to je baš lijepo.
tako sam željela i pa, sreća mi je što slušaju. Uvijek je bio odgoj od roditelja. Mm-hmm. Ako djet, na primjer, ko što ima žena, istjeraju da porade i da blista, poradit ću ja, neko ono blista, odjek ja istjera svoje dijete i sad kad ono uzelo maha, ode kaže u kladionice, ode, kako ti ne galamiš, ja odijem u banju, one zovu mog muža, zovu sina, kaže neće kafe, moj sin nikada život u kafe nije pije, a neće ni muž, kaže neće, pa neće. Oni ostanu u kući, se napravi šta hoće da jedu, frižder uvijek pun, imaju odošće kupi, a nikad. Ni svojoj sestri da ode, ni ovaj moj sin ode svojoj sestri, ni ovaj muž, eto ga tamo se stara obraća, nikad. Oni u kući, kako u tebe kaj ne ima galami, nikad i to, pa ja nikad u životu nisam zagalamila. Ako i dijete napravi neki problem, ja kažem, kaži sine meni, neko me zastavi danas sutra na putu, ja znači ispa do džubre. Ne znam, ti to nešto napravio, iako si obotala, razbila i problem napravila, ja ću tebe nasjetavati. Neću ja tebe istuć, a ću ti reći kako ćeš postupiti kako treba. Jest. I fino, mašalo, slušali smo oba dvoje, presretna sam. Zato su vaša djeca takva, danas ste i vi bili tako. Jeste, baš tako. Čerka mi je isto radila, položila, ima auto, sin. Evo, i on isto tako imao svoj posao, vojnik imao želju, vojnik i postoji vojnik, mašala. Muž isto radi u termoelektrani za privatnika, ja sam sad trenutno kod kući, njima radim, čistim, perem, spremam. I lijepo vam je. Ma prelijepo, to je najvažnije. Prezadovoljna. To je najvažnije. Sa svime. Izeta, hvala vam puno. Eto, vi čekali, dočekali nas. Jesam, Boga mi, znaš kako sam čekala, svaki dan sve u pokući radim, zovem onog majstora, dođi. Zovem onog majstora, dođi mi završi, treba mi televizija, dođe on i kaže, pa šta si ti toliko navalila? Ma nemojte me, kad sam srela onako fine i veseljake i dobra i žudim za tom televizijom, tata brada, Bog mi dao da ispuni, hoću da ispunim, hoću da im dočekam, hoću da se s njima družim. Yes. I kad su onako fine i dobri, i hvala Bogu, milosom, ja sam se javila, čim sam završila, ja sam se javila, dođite mi ovdje. Jeste, i svaka vam čast na tome. Ovo nikad neću zaboraviti. Najsretnija sam u životu ovih današnjih dana. Baš nam je da. I bit ćemo, ako Bog do sad uvijek u kontaktu. Naravno. Čućemo se, družimo se, kad ja ovo udruženje otvorim, dobijem ta sredstva i kad bude, ako Bog da, bit će muzika, bit će te pozvati. Nadamo uvijek se. Dobro došli. Evo, ima ovi domaće proizvode, ja sam pripremila za vas, da imate sebi. Domaće, hvala, znači nema nikakvih preparata, vi ste to zaslužili. Pa hvala vam ako je tako. Jezim te Boga. Eto, mi se, ako Bog da opet i čujemo i vidimo se mi još puno puta, jel tako? Uvijek, ako Bog da imamo mreve telefona, vašu televiziju nas to pratim, izvornu isto, HD, Trumić muzika, tu sam uvijek i tu pričam. Odmah voditeljica Edita dođe, kaže, odmah. Znači, prepoznatljivi ste, sve. Odmah ste upečatljivi. Svugdje, tako je treba. Hvala vam još jedan. Hvala i vama, i baš mi je drago što ste mi došli i dobro mi došli uvijek. Hvala. Kad god vam treba kakva dobra priča, vesela, slobodno se javite. Znate sad gdje sam, kako sam. Znamo, sad sve. Hvala i vama, baš mi je drago što ste mi došli. I nama. Eto, dragi moji, sa Izetom smo, završili smo pred kamerama, sad ćemo mi još malo da razgovaramo i da popijemo kasnije kafu i da pojedemo ovaj kolač. Neki ovaj naš kameraman malo sjede i... Jeste, i kolega da se malo otvori. Jeste, i eto, šalimo vam pozdrav iz Gornje Višće. Bravo, tako, za televiziju i najbolje kamermane, voditelja, voditeljice, televiziju.